Danas mi je stigla pošiljka, poručio sam dve vrste za eksere, igličara i na eksere, pištolj 90-ka, 70-ka i 50-ka i igličar 63-ka, 50-ka i 32-ka. Ovo sam dobio sa koferom, dve baterije po 5 amper časa, punjač, kofer, znači sve. Ovdje sam dobio punjač, bateriju, 5 amper časova, mašinu. Ove iglice sam kupio, original The Boltove. Treba da je kupim još 32-ki, 50-ki. Tako da to je to. Testirat ću ih pa ćemo da vidimo kako rade. Mislim da sam dobro marku kupio, mislim da neće biti promašaja. Ovi ekseri su malo skuplji, pošto je malo i teže naći u prodaji nekoj, moraš preko puta interneta ili negde. Mislim da su 90 kako 13.000, 70 kako 9 ili 10.000, tako. A 50 kako ja mislim da je tu negdje isto 8.000, ali po toj 3.000 komada, znači kad bi kupio jednu seriju, miran sam, kakaj. I to odmah kite pašu na Hikoki. To sam proverio i znam. Ovo sam više kupio za letvu, tako neke stvari. Daske kad treba ukucati na kant, to duži ekser mi treba i da može da ukuca. A ovo sam kupio za podšiv. Ništa, kada budem testirao, snimit ću kako rade. Eto, toliko.